nam predraže, Šolc beli smrt po Srbiji deli, nekom manju, nekom veću, a kako stvari stoje, rešili su da Srbija nestane dibiduz, ili da umesto Šumadije imamo takozvani mesečevi pejzaž na radost svekolikog neslobodnog ili slobodnog ili demokratskog ili bratskog sveta. Sad je to pitanje da utvrdimo kome je to interesu. Kakva je situacija, moj predrže, vratit ćemo se na ovu lepotu oko Šolca, našeg dragog prijatelja, ali ono što je globalno zasenilo sve, to je jedan divan spektakl otvaranja olimpijskih igara, ni manje ni više nego u sred Pariza. Ja moram da ti kažem da ja taj spektakl otvaranja igara u sred Pariza na reci Seni, uz kišu koja je padala, a tu je bio i naš predsjednik koji je sa šalom aho našim kada su prolazili, ja to nisam gledao. Ali kasnije sam gledao, kako bi ti rekao, vrlo skraćeno kako je to izgledao i nagledao sam se slika i komentara. Tako, ajde da kažem, nije da sam gledao uživo, stvarno mi je to gubljenje vremena da gledam tako nešto, ali sam opet pogledao o čemu se radi i kako je to izgledalo. Nas dvojica smo prošli nedelje kad smo govorili o nadolazećim događajima, mi smo obojica se složili da se ovo otvaranje iskoristi od organizatora kao što su to radili i u zadnjih nekoliko olimpijada, ali onako najubedljivije na prošloj u Londonu, ali izgleda da to svake godine ide dalje i dalje. Znači, počelo se sa nekim manjim ideološkim porukama, pa onda većim, pa onda ezoterijskim i sad smo došli do toga da je to uzelo ozbiljne, kako bi ti rekao, dimenzije, koliko se oni trude da kroz tu ceremoniju provuku neke stvari, a jednostavno zašto? Zato što je ceremonija, pretpostavljam, jako gledana zbog svih tih zemalja, znaš, svako čeka, sad će njegovi da prođu, Koreja ili Srbija ili Albanija, pa smo mi srećni i zadovoljni, svi gledaju i onda je to odlična prilika da se toj masi naroda koja se naložila to da gleda i neka poruka uputi. Sad mogu da ti kažem, posle time demantuj, meni je ovo što se dešava, apsolutno, ja sam ubeđen u to, jedna antihrišćanska poruka se šalje, znači direktno se šalju poruke protiv hrišćanstva. Nažalost, pazi, Francuska još od vremena Francuske revolucije, kad je to krenulo, ta Francuska revolucija između ostalog je bila izuzetno i antihrišćanska, pobijeni su oni fratrovi njihovi naveliko, palile su i crkve, pa se posle to smirilo. I inače, pazi, danas ti je podatak da ovi Francuzi koji nisu muslimani, znači nemuslimanski deo Francuza, omladina između 18 i 29 godina, ne veruje u Boga u 85%, znači jedan stravičan deo omladine Francuske, ako ne računaš one koji su Francuzi, a mislim muslimani, ne veruje u Boga ili se izjašnjava da nema religiju. Zašto je to tako? To je tako jer Francuzi, nije im ovo prvi put, godinama forsiraju to, te poruke neke antihrišćanske i koje posle toliko forsiranja i daju rezultate. Naprimjer, poznat je, naprimjer, onaj, ako se sjećaš onaj list, ja ga zaboravim kako se zove, jeste, oni su naprimjer najpoznatiji po tome što su ih pobili ovi muslimani kada su se zezali na račun Muhameda, ali kad je to se desilo, onda su oni pokazali neke najčuvenije neke njihove karikature koje su objavljene na naslovnim stranama i to je bilo strašno, pazi, nekoliko antihrišćanskih sa totalnim sprdanjem sa Hristom i sa raspećem, ali naravno na to niko nije reagovao. Znači, toga ima. I sad ja da kažem samo konkretno, ajde da skratim, gde sam ja video
dve izuzetno antihrišćanske poruke. Prva je da je tamo, kako bi ti rekao, ono zlatno tele, ona glava zlatnog teleta, ne da je negde sakrivena ili u nekom ćošku, nego dominira onom scenom. Dominira oglobno zlatno tele. E sada podsjetim da je u korenu hrišćanstva bilo da se to zlatno tele koje je pre hrišćanstva postojalo kao simbol neke religije uništi, što je naredio i Mojsije, jel tako, izabranom narodu, da se to zlatno telo uništi, jer je se smatralo za neki simbol neke vere koja nije ispravna, da kažem, bezbožnička. I onda, i na primjer, čak i u posle toga ti si mogao u mnogim književnim delima ili čak u ovako, ajde, što bi se reklo, intelektualci kad se nekad pričaju, onda se često upotrebi taj termin, ne, to je na primjer zlatno tele, znači zlatno tele je bilo i simbol antihrišćanstva ili neke pohlepe. Pohlepe i antihrišćanstva. I oni sad to zlatno tele, tu ogromnu glavu i to zlatnu, pazi, glavu teleta, znači nisu se čak trudili da to uviju malo, u neku alegoriju, u neke simbole, nego direktno, pazi, direktno zlatno tele se stavlja na glavnu pozornicu, na najvidljivije mesto. Pazi, tu ne treba da si mnogo pametan, ali pošto oni računaju na to da je ogromna većina ovih koji gledaju to otvaranje igara, to su ti ovi gledaoci Pinka, Happy-a i tamo ima takvih po svetu, i njima znači ne vredi sad tu da se naprave neke simbole, neke alegorije, nego treba što sirovije i što drastičnije da se neka poruka prenese, i to ti je ovako, znači direktno, ne može direktnije da bude. To je jedna stvar. Druga stvar, a ja verujem, izvini, da to ima mnogih drugih, jer ja nisam sada to nešto pravio neku ozbiljniju analizu, niti sam to pratio, niti me zanima, ali pazi, ne može da ti promakne jedno zezanje, jedno sprdanje sa tajnom večerom Isusa Hrista, je li tako, kad je to bilo, ja mislim na Veliki četvrtak, pred njegovo pogubljenje. I sada ta tajna večera, koja je naravno deo, apsolutno značajan deo u Novom Zavetu, u momentu kad je Hrist, je li tako, da ne pričamo šta se dešavalo, i tajna večera koja je, evo baš sam skoro, ne zbog ovoga, nešto proučavao tu tajnu večeru, mi tajnu večeru imamo jednu izuzetnu sliku, po meni najbolje u fresku, koja je u Studenici, koja prikazuje tajnu večeru. Onda je tu najpopularniji, na primjer, ta tajna večera Da Vincija, koji je tu pravio neke svoje improvizacije, ali u redu. I treće, ako neko, evo, ima volje i snage da pogleda, može na Google Image Search ili pretraživaču za slike da napiše tajna večera Dali. I Dali je napravio izuzetnu neku, kako bi rekao, naučno-fantastičnu sliku tajne večere sa nekim staklom i sa nekim pozadinom, jako zanimljivo onako. Ali imajte na umu da je Dali bio veliki, veliki vernik. Vernik je bio i naravno Leonardo da Vinci, i svi su oni kao svoja najznačajnija dela slikali ili stvarali tajnu večeru kao izuzetno značajnu u hrišćanstvu. I ovi sada sa tom tajnom večerom prave neku tešku sprdačinu. Sad treba razmišljati zašto i kako je da neke žene polulujke tu stavljaju, da su evidentno za istim stolom, kako je to zamislio Leonardo da Vinci, jer tako nije izgledalo u suštini, ako ćemo tačno, jedino je ta tajna večera ispravno napravljena u Sopoćanima, jer ako gledaš kako su tad ljudi živeli, ako stvarno vidiš, to je najverovatnije bio neki mali okrugli sto gde su se skupili ovi apostoli budući sa Hristom, a ne sad ono kao dugačkova da se svi vide, to je njegova umetnička kreacija. I sada taj, kako bi rekao, vrlo značajan deo hrišćanstva, s njim se pravi sprdačina. Ti znači tamo na tom otvaranju olimpijskih igara sa dva
temelja hrišćanstva, ne sa sitnim stvarima, sa dva temelja hrišćanstva sa zloupotrebljavaš, znači to zlatno tele i i tajnu večeru. A ja sam poprilično siguran, znaš, da kad bi imao neko od nas volje i snage, pa kad bi sad detaljno od početka do kraja tu ceremoniju analizirao, da bi tu mogao još skrivenijih nekih mnogih tih stvari da pronađeš i eto da završim ovaj moj monolog o tom otvaranju olimpijskih igara. Moje lično mišljenje je da je ono bilo sa izrazito antihrišćanska poruka se šalje, znači da poruka svetu da vera hrišćanska treba da se odbaci. Eto, to je moje mišljenje. Generalno se slažem s tome, mi samo nadopunio priču o zlatnom teletu. Zlatno tele je u suštini simbol idolopoklonstva. I za one koji ne znaju priču ili da podsjetimo, point je da dok je Mojsije bio na Svetoj gori, Aron je napravio to zlatno tele i njemu su prinosili žrtve, klanjali se i tako dalje. Kasnije, kad je Mojsije sišao, on ga je spalio, natero je Jevreje da, odnosno Izraelićene, da da piju te vode, i odnosno pretvorio ga u prah, pomešao ga s vodom i nektar. Ali šta je suština? Suština je da su oni ovim, moje neko viđenje cele te slike, da oni jednostavno, upravo to što si ti rekao, napravili su takozvani reset. Znači, definitivno sada, oni su igrali, pevali, darove tamo postavljali, tom zlatnom teletu. Znači, vratili smo se vremenu idolopoklonstva, znači, vratili smo se vremenu pogrešnih idola, i oni su to na jedan fin način, da tako kažem, obelodanili na otvaranju, i sve ono što je kasnije išlo, znači od te parodije, pa to čak nije parodija, te groteske ili kako da nazovemo tajne večere, ne znam, sa onom ženom koja liči na kita, ne znam, na onu bradatu ženu, na sve one ludake koji su se tamo pojavljivali, i čudake prvenstveno. Mislim da su, definitivno pokazali da to više nema apsolutno, da je to kome sve to pripada i kome se oni zapravo klanjaju, i u kome nekako, da kažem, programiraju ili teraju sve nas da im se klanjamo. A ima i ona situacija, to su zapazili, da je čak i ova olimpijska zastava okrenuta naopako. Tako da, ne znam šta da kažem, što ti kažeš, sve što su mi rekli da će biti jedno satanističko otvaranje i da će to biti parada satanizma i kiča, to se sve na kraju krajeva desilo. Onda imamo i ono zviždanje, ali tako, izraelskoj reprezentaciji, odnosno izraelskoj tom izraelskom timu, dok su oni plovili Senom. Čak i taj princip, kako da kažem, olimpizma, da prestaju ratovi, da jednostavno se širi neki mir među ljudima dobre volje, i to je prekršeno. Znači, definitivno ovo je, kako da kažem, ono što je za nas nezgodno, to je što je naš predsjednik otišao tamo, a mi znamo da on se siroma i za zelen bor uhvati, taj će se osušiti. Ja mislim da će to biti debakl naših reprezentacija tamo, čim ih je on pratio, čim je on išao tamo. Sreće u cijeloj priči što ga nisu pustili da se priključe našoj reprezentaciji. Da bude na brodu tamo, da maše i on. Što bi rekao Anđus za Đoković, ali ovo je ova baksuščina. Kad je ovaj baksuz otišao tamo, ja mislim da će ovi ko bos potrlja da se provedemo na olimpijskim igrama. Pa dobro, pazi, gledaj, realno, ja pravo da ti kažem, ne znam ni da ću da gledam, ne znam koliko te olimpijske igre, ali pošto je predsjednik rekao da ćemo da se vratimo sigurno sa dvocifrenim brojem medalja, a zanimljivo je da je procjena, imaš kladionica u Nemačkoj, u Americi, znači ako hoćeš da se kladiš, oni predviđaju da ćemo da donesemo 7 medalja. Tako da ajde, vidjet ćemo šta će da se desi, ali ako mene pitaš, pošto ja nisam neki ljubitelj tih olimpijskih igara, imam razloga sad o tome da ne pričamo, meni je pravo da ti kažem malo blago i sve jedno, doće da ih bude 7 ili 15, ništa to neće nama da promeni u životu, pravo da ti kažem. E, nisi u pravu. Ajde sad ja tebi da pitam, da li ti znaš kolika je nagrada za osvojenu medalju na olimpijskim igrama? Ja sam čuo 200.000 evra, ako je to tako. 200.000 evra, čoveče.
Pa dobro, ali pazi, znaš šta, imaj ti na umu da smo mi zemlja izobilja i mi smo zemlja ovaj ekonomski tigar i zemlja juče je prekjuče kad objavio predsednik ti to ne platiš, da nam je prosečna plata prešla 100.000. I eto, i rekla je da, da, čak i naš... Da, da, prosečna plata je negde oko 100, čak malo više, nego skoro 100. Ne, ne, prešla je 100.000 i čak je... Oko 120, naša... 115, 117 nam je prosečna plata. I čak je naša sada predsednica Skupštine, ako je sva sreća, baš smo se malo i brinuli, produžen je boravak u Titovoj vili, u Jovankinoj vili, bilo je pitanje da će možda da je to ukino zato što više nije ovaj predsednica vlade, nego je to srećom bilo je razumevanja tu i ona je ostala sa svojim ovaj suprugom ovaj u toj vili i ona je izjavila da je pre, baš juče prekjuče da je to ostvarenje sna predsednika Vučića koji je uvek želeo da plata bude da dostigne preko 100.000. I ako smo mi dostigli tu platu od 100.000, ako imamo najbolju ovaj bi Siniša Mali je rekao jednu od najboljih ekonomija u Evropi, onda je sigurno je to tako, onda je veoma logično da mi i ovaj dajemo i ovima po 200.000 ovaj za te ovaj olimpijske medalje, jer evidentno da mi para imamo koliko god hoćeš. Znam da ste razmišljam, možda je ovaj Šolc došao zapravo da napravi ono što je što smo mi već imali ranije, da nama sasi dolaze ovde da rudare u Srbiji. Možda pa je dobro, došao ja da tu... potpiše sporazum da Nemci dođu da rade ovde u Srbiju, da rudare, da se malo, znaš, ono potkože, što bi se reklo, da se nafatiraju u zemlji ekonomskog tigra, zato što kako naši analitičari tvrde, mi imamo ekonomiju jaču od Nemačke, mi šijemo Nemačku, šta ti je Švabe, to više nije kakav Volkswagen i te gluposti Mercedes, uskoro će da se vozi, šta beše ono, električna panda, ovaj, auto, mali auto za celu porodicu, kako su ga karakterisali. No, da se manemo, ali sad jedno... Nije, samo, samo da ti kažem, pazi, jednu stvar, molim te, u vezi ovih 200.000 evra. Pa, to, to ja ne bi govorio ime ovaj čoveka, ali ja imam prijatelja koga znam koji je dobio sad pre jedno 5-6 meseci kad su se dodeljivali, dobio je nagradu Stefan Lazarević, se zove nagrada. E ta Stefan Lazarević nagrada je pokojna nagrada sedmojulska koja je bila kod druga ne, ne, Tita. Oktobarska, je li tako? Koja je bila kod druga Tita, a inače kod druga Tita u svoje vreme koji je dobio oktobarsku nagradu, njemu je bilo zagarantovano ovaj sahranjivanje na račun države ovaj u aleji poznatih i bila mu je zagarantovana nacionalna penzija. Znači ta nagrada, kako bi rekao, je ozbiljna nagrada. I sad ja znam lično čoveka, prijatelj sa njim, koji je tu dobio nagradu. I kad je dobio nagradu, onda nije znao, on je dobio samo obaveštenje, obavestili su ga da je dobio nagradu i tako dalje, i on nije znao, pravo ti kažem, kolika je tu lova, razumeš. I onda je on očekivao šta će biti ovo ono. I na kraju, kad je dobio na kraju lovu, ta lova je bila, što nije uopšte loše, je bila 2000 evra. I to je okruglo, pazi, okruglo, to je 100 puta manje nego, na primer, naša predstavnica u tekvandou koja će da osvoji bronzonu medalju, na primer u tekvandou. I znači, predstavnica iz tekvandoa je dobila 100 puta, baš lepo se ugodilo, pazi, 100 puta veće pare nego što dobija ovaj, a da ne kažem šta je on bio, znači ajde, čovek koji je ovaj... Ove godine stvarno su tu nagradu dobili, dobila je ona kruna, dobio je ne znam ko još od ovih, znači stvarno ne treba preterivati, znaš, ta nagrada više nije ono što je nekada bilo. Pa ali dobro, vidi, ba to ništa nije ni to, što je pazi, ajde zanemarimo, ne baviš se ti, ne znam, nekom delatnošću bi dobio nagradu, pretpostavljam, ja? Ali vidi, meni se to zanimljivo. Znači, mi u porodilištu smo delili lepeze i ventilatore da bi rashladili trudnice. Da, da, poslala je, ovaj zavetnica 6 komada, ja tako već. Jeste, jeste, dovoljno, vidi, sasvim pa, dovoljno. Pa ne, ne, čak je malo i preterala, čak mogla i je 3 komada. Pazi, znači, mi smo toliki bednici da su nam porodilišta stvarno grozno, što jeste, jeste, namerno se to, naravno, to se namerno radi da bi žene rađale
da bi imali jedno traumatsko iskustvo kada odu tamo. Sve ovo što se radi, radi se upravo, kako da kažem, na jedan poseban način da se satiremo kao nacije i da nema ovaj želje. Ja znam da puno mladih žena koji dođe ono kao prodilo se, ko nikad više tamo, ni na što to ne liči i tako dalje, što je zaista sramota. Imamo negativan prirodni priraštaj i mesto da uložemo u to, mi se mlatimo s time da li će neko da uzme nekakvu olimpijsku ili neće medalju, to je nebitno. Ovaj, zaista nebitno sa nacionalnog aspekta, mislim, tu nema priče. E sad, da li smo mi mogli da uložimo, pa ajde, ne mora 200.000, bar 50.000 da se ugradi ta klima u to. Pa dobro, pazi, to je, da ti kažem, jeste to strašan slučaj da trudnice ovaj, koji rađaju decu i koji su stvari, kad pomisliš u ovoj našoj zemlji, ako trebamo u nekim vremenima da, izvini, ako sam ja prolupo, ipak godine su stigle, pa ti kaži, ali ako postoje neki junaci ovih novih vremena, neke heroje koje mi sad imamo, to su majke koje sad rađaju decu i to su ovi mladi parovi koji su se odlučili u ovim vremenima da imaju decu. To znači, to su ljudi ovaj, kojima treba dati sve što možemo da im damo, jer oni su najvažniji u ovoj državi, razumeš? Da njih nema, propali bi. I evo, mi ćemo, kako sad stoje statistike, oni kažu da ćemo mi prvi put u istoriji našoj, definitivno ćemo ove godine da imamo najmanji, od kad beležimo to, broj novorođenih beba, i najverovatnije ćemo da prvi put imamo, ja sad, meni to ništa ne znači, ali pročito sam, imat ćemo ispod 60.000 novih novorođenih beba, dok će umrlih da bude negde oko 90.000. Pazi, to je strašno, apsolutno strašno. I onda ovaj, da onima koji, o kojima najviše treba da brinemo, pazi, ako ćemo tačno, najviše treba da brinemo o tim, ovaj, a to kažemo, evo, i ja i ti ne spadamo više ovaj u te ljude, pa da nemamo neke lične koristi, ali ono što treba da se ovaj uradi, to da se pomogne ovim roditeljima. Ja sam, opet da pređem na zemlju, Australiju, ja sam malo zaboravio, meni su se troje dece rodile u Australiji, i ja dobro pamtim da smo mi dobili lepih para kad se dete rodi, lepih para, onako sad ne mogu da ti kažem koliko je, možda jedno tako oko 5.000 evra. Ovde toliko para dobije što te časti država, to ti je tako, to ti dolazi sa novim detetom, i posebno oni su tamo imali da to novo, imaš neke popuste, ajde, na ove pelene i te stvari. Ali ovde, što, pazi, ne, ali imaš ti još mnogo drugih primjera, ovo je najdrastičniji koji si ti primenio, ali ja bi, na primjer, nekom, ajde, ovde koji ne zna i koji misli da mi lupamo i tako dalje, ja bi ga samo, ako je negde blizu, ja bi preporučio da neko koji misli da smo mi prolupali, da ode jedan dan i da vidi 3D, što kažu ovi, da uđe u policijsku stanicu Božedar Adžije na Vračaru, tamo da se izdaju lične karte. Samo da uđe u tu prostoriju, da pogleda 3 minuta i da ode kući. E sad, da vidiš kako izgleda ta prostorija, znači da se izdaju one lične karte, ne znam, vozačke dozvole, pasoši, registracija i tako dalje, ta administracija. Da vidiš i to Vračar, pazi, Vračar u centru Vračara, opštine koja ima najveće u Srbiji prosečnu platu, da vidiš na šta to liči, ovaj, to je kao, kako bi ti rekao, iz prošlog veka, zidovi oljušteni, pod neki, u nekom linoleumu koji je strašan, vrata neka drvena koja se raspadaju, uzak neki hodnik sa nekim drvenim klupama gde se narod gura jedan na drugom, to je onako kao neka mora iz nekih socijalnih italijanskih filmova. To mi imamo danas 2024. godine na opštini Vračar, u vreme kada naši olimpijci treba da dobiju 200.000 evra za medalju. Eto, to da, mislim, ali drastičniji ovaj tvoj, drastičniji ovaj tvoj primjer. Da, ali to meni nije primjer, i da ti budem iskren, to me ne interesuje. A znaš zašto? Zato što taj problem se rešava vrlo lako. Mislim da danas svaka kuća ima kompjuter, ili ako nema, svaka komšija ima i tako dalje.
lična karta, sva ta dokumenta, da se mi ne lažemo, to se lako reši. Ja mislim da smo mi poslednja zemlja na planeti gde ti moraš ići peške da to sve završavaš. Što to moraš da radiš? Produženje lične karte, nisi menio podatke, nisi menio ništa, uplatiš im one pare, da li ćeš, kako se zove, karticom, pa opet direktno na račun, ili ćeš otići na račun, slikaš ovu, kako se zove, uplatnicu, sve to radiš kompjuterski i stigne ti za 7 dana kući. I platiš recimo 100 dinara za usluge pošte. Mislim, ako možeš, evo ti banalan primjer, ako to možeš da uradiš u banci, ti sad u banci možeš da otvoriš račun i na tebi račun, da tebi sve stigne na kuću, da ne odeš u banku tamo. Što to ne možemo da uradimo u policiji? Ajde, prosvetli. I u to tvoje Australije, ja mislim da se ne ide tamo. Znam da u Americi se definitivno ne ide, u Engleskoj odavno i tako dalje, u evropskim državama. Zašto se to ne uradi? Tu nije, nije to ništa skupo, nije ništa komplikovano. Em ćeš skratiti, ljude ćeš da samo da ti kažem jednu stvar, u Australiji da sam ja bio, ja meni se dešavalo da izgubim vozačku dozvolu. Ja sam pričao taj događaj, sve ga ponovim. I izgubio vozačku dozvolu. I onda ja zovnem telefonom tamo ove za vozačku dozvolu, dobar dan, dobar dan. Ja kažem, izgubio sam vozačku dozvolu i oni meni kažu, naravno, prvo pare. Kaže, jel možete da uplatite ne znam koliko, mlatnute oni jedno, na primjer, 100 evra ili 50, i ja odmah odem dok pričam sa njima, pazi, eto ti kako ti je to, ja njima uplatim. I oni kažu, stigla je uplata, i oni kažu, šaljemo vam vozačku dozvolu poštom. I pazi, ja sad završim razgovor, slušaj sad ovo, i ja tu nešto muvam se po kuhinji, ovo ono, i nađem dozvolu, jebote, negde sam je zaturio i nađem je, jebote. I onda sada odem i brzo zovem ove nazad, jebika, i kažem, slušajte, ajde to da zaustavimo, vraćajte mi pare, našao sam dozvolu. I ovaj meni kaže, izvini, ali on to je već, kaže, otišlo u proceduru, to vam već stiže sutra. Pazi to, eto to tako ide, i što ti kažeš, mi koji se bar malo razumemo u te kompjutere, to je sve bre, u momentu se dogdeša. Danas da uradi, pazi, to danas više stvarno nije problem, kupovina preko, ja znam masu i starijih ljudi preko 70 godina koji kupuju, naručuju stvari preko... Pazi, ali gledaj, to je, ali evo ti što ti kažeš, ali to ljudi naši znaju. Meni se dešava, na primjer, u Australiji. Moja čerka ima neku karticu i hoće da kupi neku knjigu za 10 dolara, razumeš? I nema para. I ona mene zove iz prodavnice i kaže, tata, jao, treba mi 10 dolara da kupim knjigu, nemam na kartici, ja na kompjuteru. Ja ono, klik, i pošalje me i 10 dolara. I ona kaže, hvala, i onda ona ode i kupi. Znači, to se sve dešava u sekundu, kako si ti klikno, tako su pare otišle tamo. Ali što smo mi, zašto mi po staroj dobroj tradiciji to ne radimo, nego brljavimo, to je sad pitanje za dugu diskusiju. Krajem godine ide produženje vozačke dozvole. Ja znam šta mene čeka. Čeka me, znači, da odem tamo, da podnesem zahtev, da dam tu staru, pa oni nju uzmu, pa je ono, kako da kažem, ponište, i onda mi daju ceduljicu i da dođem za 7 dana ponovo. Čekaj bre, koliko je to moronski, čovječe, ja sam isti, ništa se ne mene. Slušaj, ja sam tebi opet da kažem, evo ti pare, pošalji mi novu i završena priča, ne da ja mlatim 4 dana po Beogradu da bi izvadio, produžili. Ajde, molim te da završimo ovu diskusiju sa odličnim primjerom. Meni majka, koja ima 89 godina, izgubila ovu zdravstvenu knjižicu. I ja odem ovde kod mene na opštini Vračar, kažem, šta da radi, mora da ti idete, i to negde kod Beograda na vodi se prebacilo, sada kod Palate Pravde, ovi iz Vračara tamo idu. Pazite, priča neverovatna. Ja odem tamo, oni su na trećem spratu u nekoj zgradi, u nekoj ruperdi, pazi, ja ulazim tamo, neki tip za nekim polušankom tamo, ovo ono, ja kažem, izvini, majka me izgubila kartu, on kaže, idite da uplatite 800 dinara u Palatu Pravde. Ja znači odatle idem nizbrdo, idem do Palate Pravde, u Palati Pravde nađem nekog tamo koji radi, to se uplaćuje, uplatim, vraćam se sa uplatnicom, i kažem, evo ti uplatnicu, i sad veruj ti meni da se ne kunem u decu. Ovaj meni kaže, u redu je, kaže, bit će za 3 meseca. Pazi, za 3 meseca će da bude ova. I ja sad njega pitam, izvinite, pazi sad, još šećer na vrhu, što vi kažu,
ja kažem, izvinjate, hoćete da me obavestite kad će to da bude, kaže, nemamo vi, kaže, mi nikog ne obaveštavamo, nego vi da zovete telefon. I onda sam ja posle pravo ti kažem, je li majka iskreno rečeno dobila neki papir da može da koristi dok nema tu karticu, i onda sam ja posle do 4-5 meseci zvao njih, je li je došla kartica, jeste, ja podigo. Pazi, znači u vremena, i tu ova naša lezbejka je nama tu, ako se sećaš, objašnjavala kako je ona pravi tu neku digitalizaciju, znaš, to je najvažnije, i tako je lepo rekla neka poslanica, kaže, prvo kanalizacija, pa ona digitalizacija, jer nam pola grada nema kanalizaciju, ali nema veze. I ona se sada drči i puva sa tom nekom digitalizacijom, a treba zdravstvena knjižica se čeka 3 meseca, pa to je budalaština totalna. Nego slušaj, da ne pričamo više o tome, nego šta ti misliš, da li je moguće da ciganka povede Ameriku u nove radne pobede? Pa vidi, s obzirom da postoji ono proročanstvo, već smo pričali o tome da kada cigani, ili ti kako danas moderno se kaže Romi, zavladaju svetom, dolazi do propasti sveta, a pošto vidimo da će ovaj svet uskoro da propadne, kako stvari stoje. Ali nije štete, moguće, što kaže naša nek. Nije štete ni malo, vrlo je moguće. Mogu biće da skoro propast sveta, nek propadne, nije šteta, tako to je čuveni stih. Tako je, da, tako da ja lično mislim da ta Bajdenova cigančica može, i mislim da njoj nameštaju da će ona da bude predsjednik. E sad šta da ti kažem, nek nam je Bogu pomoć. Pa, znaš šta, ja moram da ti kažem sada nešto što mnogima neće da se svidi. Što se tiče tih američkih izbora, ja nisam nešto naložen, jer ne mislim da ti pravo kažem, i ti se valjda slažeš da je nama, što se naš Srbije tiče, da nama nikaka nije razlika da će da bude ciganka, ili će da bude kineskinja, ili će da bude homoseksualac, ili će da bude Trump. Što se tiče Srbije, ja lično smatram da se tu neće ni jedan hiljaditi deo da se promeni, ali ja ovako, ako ćemo tačno, znaš kako, mi smo Srbi sportski nastrojeni, pa uvek treba za nekog da navijamo gde god šta bilo, i ja ovde navijam za Trumpa, jer mi je onako kao budala simpatičan, razumeš, imam neke simpatije prema njemu, ali nažalost, iako navijam za njega, mislim da će da pukne. Mislim da će da pukne, i on je protiv Bajdena imao šanse, ali protiv cigančice nema. Jel, pazi, cigančica će da, čak sam čitao i neke analize o tome. Prvo, Biden je malo, Trump je malo preterivo, tako što je malo imao te seksističke komentare prema ženama, i evidentno je da te on žene baš i nešto mnogo ne ferma, a i ženio se koliko puta, jel tako, ali svako je lepo isplaćivo. S druge strane, ima i na umu, pazi, ova cigančica ti je idealan izbor što se tiče neke stranke. Da sam ja u toj stranci, ja bi nju stavio. Prvo će ove glupače silne tamo da glasaju za nju kao za ženu, drugo, svi ovi obojeni, kako bi ti rekao, crnci, oni kažu da će oni masovno da glasaju za nju, jer je ona vole ovi obojeni, to je njihova, razumeš, i ovi homoseksualci, pederi kojih ima tamo, ohoho, i to su glasači njeni. I onda Trump ostaje, znaš, sa jednom uskom grupom belih, nacionalno opredeljenih ljudi, Amerikanaca, koji su tamo manjina, ovi što će da glasaju za ciganku su u većini. I sad vidi, ajde, daleko je novembar, ali ja mogu da ti garantujem, pazi, ona prema sada prvim, već ima u prvim anketama, ima onih 2% više od Trumpa. Sad, da li će Trump da to stigne i da preokrene rezultat, ili će, ja više verujem da će ova da uveća prednost. Jer ovi su sada videli, onaj Biden je stvarno bio onako jedan, ne daj Bože, najgori kandidat koga možeš da zamisliš, ali ova je tu jača. I vidiš sada, odmah su se sad sve poluge tamo pokrenule, pazi, Bill Clinton izlapeli, i njegova ona
Hillary, oni su sad uz ovu, odmah se javio i američki bivši predsjednik, jel tako, Barack i njegova supruga Michelle, koji su odmah rekli za ovu, i sad se tu, to je jedno pozorište, jel tako, jedan cirkus, jedna igranka, i ja mislim da će tu da ciganka prođe. I ja šta sad predlažem, mi isto trebamo tako, ne znam da li se ti slažeš, i mi bi trebali nekog, mi smo na primjer, predsjednik je kod nas uveo i izguro da imamo lezbejku za premijerku, jer nije to loše da imaš imidž u Evropi kao da si ti napredan, nisi ti neko koji mrzi pedere i lezbejke, i evo lezbejka ima i partnerku, ona nam vodi državu. E sad pazi, sad mi, ne znam da li, reci mi, molim te, da se slažeš, sad bi trebali nekog Roma ili Romkinju i mi da stavimo. I to, na primjer, mogli bi za tako nešto, ne mora da bude značajno, ali na primjer baš ovo predsjednik skupštine. Tu bi odličan bio neki ciganin, prvo oni su poznati kao ljudi koji se svađaju i koji umeju da se snađu u tim stvarima, i tu smo nekog Roma trebali da stavimo za predsjednike i da ga guramo tako da ide po Evropi. I sad kad ova pobedi, onda ipak tu krv nije voda, razumeš? I tu bi mogli da imamo nešto. E sad ja nisam primetio da imamo mi nešto poznatih ovih Roma. Ne znam, i ovi su pomrli, i ovi što su bili pevači, ne znam, ja to ne pratim, tu scenu. Jel ima neki kandidat da bi mogao da ga... Ovaj Šabanov sin, on je sada konzul To vidiš da smo već počeli. Znaš šta, pa dobro, Šabanov sin je stavljen kao konzul u Cirihu, evo, deca mi tamo žive. Vidiš, već počeli sa romskom diplomatijom. A sad ne znam, ili imaš ti možda nekog drugog Roma? Znaš šta, u svakom slučaju ne pada mi niko sad u ovom trenutku na pamet, ali, pa dobro, ima ih, Bogu hvala. To su sve naši dragi prijatelji, sabraće. Pa dobro, pazi, šteta što je... Da ne imam nešto protiv, daleko od toga. Ne, ali pazi, šteta što je Čeda Jovanović prolupo. Čeda je tu bio najbolji. Čeda je, znaš, Čeda su još radili. Prolupo je, pazi. Prvo ne zna da peva, znaš, on je, to je, da, nije Čeda. Drugo, on se stidi svog romskog porekla, tako da njega ne možemo da... Šteta, je bi ga ispunjava uslov, je bi ga, mislim, kao Rom. Treba da zamenimo Dačića, da stavimo, jer, pazi, prvo, imali bi mnogo boljeg pevača od Dačića. Vidimo da se ova tvoja Mica Kreštalica uhvatila, kako se zove, mikrofona. Znaš, lagano bi mi mogli da tu vladu, pošto mi smo otprilike najraspevanija vlada na planeti, kako ja vidim. Pa dobro, zato što nam je lep život. E, tako je. Tako da mogli bi, znaš, MBO imali ljude koji su sposobni, jer pazi, svaki taj Rom zna po nekoliko jezika. Zna ciganski, zna, ako je, ne znam, pripada, na primjer, ako je rumunski cigani, ne znam, bugarski, turski, ne bi to, zna i taj jezik, zna i srpski, znači u startu imaš neko ko govori 3-4 jezika, znaš, što ti kaže. A i skloni su trgovini, jebote, pazi, ipak ovo je. Pazi, i skloni su, brate, da to urade na jedan vrlo spektakularan način. Ja mislim da bi oni bolje pregovarali naših predsjednika. U to sam ubeđen 1000%. Znaš ti kako čovjek ovaj ne ume da diluje, brate, ovi, znaš, zeznu te dok si rekao keks ako ne paziš. Ali pazi, ja bi to pazio da to bude, recimo, neko od, i to je jako bitno, znaš, treba da bude neko, recimo, od ovih što su konjokradice. Oni su bili vešti u tome i da prevare... Ne, slažem se, znaš da je bolje. Bolje je onaj što ima one tri šibice, pa da je kuglica, jebiga. To je, to ipak treba da znaš, jebiga. Ne, to je u redu, znaš, ali tu su veći majstori Italijani od nas, znaš. A nisam znao, jebiga. Jesu Italijani, oni rade sa lavorom i mačkom, znaš. Naši još uvijek su šibicom. Ne, ja mislim da je bolje ovo, znaš, konjokradice su, moraju da budu mnogo vešte, brze, vešte, da zamaskiraju nešto, da prodaju, znaš, da kupe, da te prevare. Oni su izuzetno inteligentni i ja mislim da nam tako sposobni, izuzetno govore jezike, vrlo su adaptabili, mislim da nam tako nešto treba, i što ti kažeš, na kraju krajeva imali bi zajednički jezik sa Kamilom Harris, tako da, pazi, nije to mala stvar. Znaš, tako da treba razmišljati u tom pravcu. Eto, mi smo hteli da je ova Jovana, koja se obukla sad, oblačila se u uniformu Vojvode Mišića, koliko čujem. Da, ali sad najnovije je da se obukla kao carica. Kao carica, znači napreduje. Da, definitivno je ovo, kako se zove, baš je, ovo sad više ne znam, ranije je to bilo i smešno i ovako onako, je sad ovo je već onako, ajde kažemo, baš ponižavajuće, ovo je sad stvarno, ne znam, šta znači, da, mislim, ženo, zustavi se,
malo ti je da budeš, ne znam, vojvoda, vojvodkinja, da brukaš tu uniformu, nego si rešila da budeš i carica, stvarno je mnogo. Ja ne znam zašto je naš car dozvolio lažnoj carici Jovani Maloj da se ona ovoj oblači i da se slika tako. Ja mislim da mu ona vređa carevi. I vređa mu titulu. Pa, znaš šta, ajde, sada idemo sve, idemo, ovaj, skačemo s teme sad na temu, ali ovaj, ja sam dobio onaj kratak video kada Jovana ovaj, u uniformi, jel tako, ovaj, srpskog vojnika nosi onaj krst, izlazi iz kuće. Ja pravo da ti kažem, ja nisam znao da je to snimano baš u kući Živojina Mišića, koji je sad muzej, nisam znao taj podatak. I onda kad sam ja to ovaj dobio, onda sam dobio sa desetak ovaj mesta razno raznih komentara. I uglavnom su bili komentari ovako normalnih ljudi koji ja i ti, ajde šta ćeš, ja mislim šta smo sve videli, pa i to smo videli. Međutim, bilo je ljudi koji su, a ja ih razumem, koji su ovako duboko, duboko pogođeni da mi sa najvećim svetinjama koje imamo u srpskom narodu, ako gledamo koje su nam najveće svetinje, pa među najvećim svetinjama su ti ratnici iz Prvog svetskog rata, ovaj, i vojvode što smo imali, to nam je nešto, ajde, čini mi se, ajde da sad ne pravimo neko takmičenje, ali najviše na čemu možemo da se ponosimo iz naše istorije, najverovatnije, ajde da se ne uvredi neko za nekog drugog, ali to su nam ovi junaci iz Prvog svetskog rata, i s tim da se pravi sprdačina. S tim da se pravi sprdačina, onako teška sprdačina, da jedna ovaj lujka, da se našminka, da se dotera, i si vidio čak i pozdravlja, pazi, vojničkim onim pozdravom, to da se napravi, to ja ne mogu drugačije da shvatim nego kao tešku sprdačinu. I možda je to i napravljeno, pazi, da ovim vremenima sada, kad se ovaj litijum kopa, znači da bi mi se zaštitili da nas ne pobiju, da ne budemo uništeni kao narod, mi trebamo da napravimo neki ustanak ili da se probudimo i ovaj i da se setimo da smo nekad bili ovaj oni koji su se borili protiv Turaka, koji su dizali ustanke, ili oni eto koji su u dva rata bili ovaj Nemcima na crti, i to bez povlačenja. I sada da se ne bi vratili, molim, i sad su nam Nemci nacrtali crte. Pa dobro, ali gledaj, i sada da nam se ne bi vratilo to, onda treba da ponižavamo te junačke tradicije, da ih izbrišemo, da pravimo s njima sprdačinu. Pazi, ovo je sprdačina, pazi, sprdačina. Znaš ja... je zanimljivo, izvini, moram da se te prekinu, ali kad si već to spomenuo, jedna stvar je tu zanimljiva. Nemci se dolaze ponovo na CER, tako, Jadar, ovo što oni pogrešno namerno zovu projekat Jadar, to je projekat CER. Znači, oni su rešili da skopaju planinu CER i u rubovima oni već ulaze u taj memorialni kompleks, i u sledećoj fazi pomera se kosturnica tim junacima sa CER. Oni to ne mogu da nam zaborave. Jel tako? To ne mogu da nam zaborave. Znači, ovde smo, ono što smo rekli prošli put, kako ćemo pred stepu od sramote koji pobedi u CER-u. A onda ti se nedelju dana posle toga pojavljuje ova lutpreda koja, kako se zove, ponižava Živojina Mišića. Tako da nekako meni je, pazi, ti znaš da ja obraćam pažnju na detalje dosta, i meni je ta koincidencija prosto neverovatna. Znači, u jednoj nedelji pljunemo na stepu, u drugoj nedelji pljujemo na Mišića. Pa dobro, šta nam je ostalo, mislim? A gledaj, sada, ja ne bih, znaš šta, što se tiče ove situacije sa litijumom, ajde, daleko od toga da smo ja i ti nešto mnogo pametniji ili najpametniji, ali gledaj, ja sam pratio to u zadnjih nedelju dana, ti si mogao, ako te zanima, da vidiš mišljenja većeg broja akademika, da vidiš mišljenja, da pročitaš mišljenja ozbiljnih stručnjaka, ne sad ti da razmišljaš, ti si mnogo pametan, evo baš dva, tri akademika su se javili. Onda sam video intervju sa našim Srbinom koji je profesor na Cambridgeu, pazi, Cambridge broj jedan fakultet na svetu, razumeš? Znači, ako tamo čovjek profesor, onda, pazi, to je autoritet. I sad, ajde sad ja, kad gledam, i sad je meni, šta je meni tu zanimljivo? Među ovim pametnim ljudima, koji
kojima je to specijalnost, ja sad mogu da prenesem šta oni pričaju, ne sad ja nešto da smišljam. Meni je najzabrinjavajuće da tu postoji, a ti koji si sklon tim teorijima zavere, ti ćeš to da prihvatiš, ja koji sam, kako bi ti rekao, za razliku od tebe, ja sam mnogo oprezniji kod tih svih teorija zavera, ti umeš da se zalećeš tu. Ali ovde postoji ozbiljna teorija kod vrlo kompetentnih ljudi, da ovo što se dešava, da je to plan da se mi uništimo kao narod i kao država. Da se uništimo kao narod i kao država, i jedna od akcija u tom uništavanju je i ovo kopanje po Srbiji. I pazi, to uništavanje Srbije jako dobro ide, pazi. Nama je znači otkinuto Kosovo, nama se smanjio broj stanovnika od kad je Vučić došao sa 6 na 5 miliona, pazi, 20% za milion ljudi smo se smanjili, a to sad ide dalje i dalje. Slušaj ti tragične vesti, meni sam gledao neku vest tamo i negde iz Republike Srpske, da imaš autobus, pazi, mladih ljudi koji odlaze u Nemačku da rade, a očeve i majke koji plaču na stanici, što vi odlaze. To ti je isto ono što Ive Andrić napisao, ono danak u krvi kad oni u Turci odvode onu decu, a majke plaču dok ne dođu do Drine, i kako lepo reče Ivo Andrić, videše svoju decu kako im ginu iz očiju. I šta ti je ovdje nešto drugačije? To dete koje je sad otišlo u Švedsku, kako bi ti rekao, verovatnoća da će da im se vrati, da živi u tom, ne znam, Bugojnu, ili da živi negde nazad u Petrovcu ili Banja Luci, je tako bedna da ti nemaš pojma. I znači prvi plan da se mi izgubimo radi. I sada na to još dodaš da se potrujemo, pazi, da se potrujemo. Mi smo bili zemlja, pazi, skoro si mogao da, predno desetak, 20 godina, bilo je ljudi koji su govorili o tome da je, ako gledaš na neku budućnost za 20, 50 godina, da je Srbiji u stvari najveće bogatstvo koje imamo su izvori vode. Jer mi smo jedna retka zemlja u Evropi koja ima toliko čistih izvora vode koji u nekoj budućnosti mogu da budu strateška stvar, jer to nestaje. I mi smo te izvore sve do jednog za sada prodali strancima, a sad ćemo da ih potrujemo. I sada, po meni, kažem ti, ta teorija zavere da je ovaj projekat što ti kažeš CERN, da to nije projekat, ali vidiš ti ovu zanimljivost, sada naš vizionar i veliki vođa je skoro izjavio, pazi ovo, neće se kopati u Valjevu. Pre jedan, dva dana, znači kad su bile demonstracije, on javlja Valjevcima, neće da se kopa u Valjevu, znači poruka je, vi iz Knjaževca nemoj da se bunite, jer kod vas se ne kopa, vi tamo iz Erdevika, iz Srema, da ćutite, nemoj se bunite, ovo je daleko od vas. A vi tamo, dobro, vi ajde malo, malo da istrpite. I sad je veliki problem, ja mislim da je velika, kako bi ti rekao, poen za ove protivnike litijuma, da je objavljen spisak od 60 mesta u Srbiji gde postoje nalazišta litijuma ili gde se ispituje. I sad ja imam prijatelja, na primjer, koji je iz sela Ježevice kod Požege. I on je vidio na spisku sada da su na spisku Požega i Ježevica. A on živi u Ježevici, ja sam bio kod njega, pazi, to ti je ko ono Disneyland, pre. On je na jednom brdu, ti vidiš okolna brda, vidiš ljivike, uveče udahneš onaj vazduh čist i čuješ pevce ujutru, to je, pazi, onako prelepo jedno selo, evo ja dajem taj primjer koji zna. I ono je na spisku za uništenje. Za uništenje. Znaš li ti, ja sam to video i onda sam pomislio da li sam lud ili nisam, kad sam dolazio baš iz Australije avionom. I onda idemo preko Srbije i ja buljim onako sunčano vreme i buljiš dole, gledaš zemlju. I odozgo iz aviona se vidi ogromna rupa gde je bor. Ogromna rupa se vidi iz aviona. I onda ja, pazi, vidim tu rupčagu i pomislim,
da li sam ja prolupo, je li ovo to ili nešto drugo, ja ne znam. I onda ovaj sad skoro, pazi, sad skoro slušam neki intervju i jedan kaže, pa ljudi, znate li vi da se iz aviona vide posledice rudarenja u Majdanpeku i Boru? Ja sam to video, pazi, ja sam to video, znači avion koji ide iz, pravo da ti kažem, išao sam iz Dohe za Beograd, znači on ide tako, jel tako, negde preko istočne Srbije dok dođe do Beograda malo odozdo, znači prelazi negde taj kraj, znači iz aviona se vide posledice ovaj rudarenja. A sad slušaj ovo, ovaj direktor Rio Tinta je imao intervju koju je objavila Beogradska politika na naslovnoj strani. I on je u tom intervju rekao, verovati ne, on je rekao da posledice rudarenja litijuma neće ni da se primete. Pazi, neće ni da se primete. E znači, ne da neće da se primete, neko mi kažemo, ima taj izraz, vidi se iz aviona. Ovo će stvarno da se vidi iz aviona. Ovo će stvarno da se vidi iz aviona i ako neko dolazi tamo iz Hrvatske, ne znam, ili iz Italije, verovatno onda prelazi preko toga i onda će da vidi onako šumovitu Bosnu, verovatno, i onda će da vidi jedan pejzaž kao sa meseca. Kao sa meseca vidjet će veliku reku i s jedne strane reke, a možda i s druge, vidjet će uništena, ovaj, uništene predele. To ja mislim da će da bude, a možda i neće, jer pazi, s druge strane imao si profesora sa mašinskog fakulteta koji je izjavio da rudarenje litijuma neće ni malo da ugrazi poljoprivredu u tom kraju. To je izjavio profesor mašinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Pa ti vidi. Dobro, ja sam radio intervju sa profesorkom sa Rudarskog geološkog fakulteta koja je objašnjavala koje su sve štetne posljedice rudarenja. A izvini, kad je to bilo? Pa ima jedno dve godine otprilike. Bor i Majdanpek, ono kad su počeli, kad je objašnjavala zašto je štetno taj način kako oni kopaju zlato, pa nju su, ona je to lepo žena objasnila već kako. Međutim, nedugo posle toga zaposlili su joj ćerku, dobila je ozbiljne pare, dobila je ozbiljnu platu i ta žena koja je meni u kameru znači pričala to sve, odjednom je sada, kako da kažem, njihovi igrači priča suprotno. Tako da ne treba uopšte sumnjati u to da svako ko priča o pozitivnom delovanju litijuma na zdravlje, kopanja litijuma na zdravlje okoline, da je on plaćen, ili je totalni dunster. Dobro, da li to znači, ako, izvini molim te, da li to znači u sledećem programu kad ja ti počnemo da pričamo i da kažemo, je, znaš šta, nije ovaj litijum ni loš, to ovi to hoće ovi sa, ko bi mogo, ovi sa zapada, oni hoće to da ona sunište, da mi ne budemo najjača zemlja na svetu i da treba da kopujemo litijum, znači ti možeš da kažeš da naši slušalci mogu da zaključe da smo ipak mi dobili lovu. Znaš šta je tu problem? Problem postoji što prvo nama niko neće dati pare, a drugo... Nažalost je bi ga, je li tako? Pa ne, da ti budem iskren, u ovoj situaciji ne postoje pare za koje bi ja pristao da na to, zato što ja sam to i rekao prošli i pretprošli put i stojim iza toga. Ja lično mislim da ne treba graditi svoju sreću na tuđoj nesreći, a drugo, mislim, gde ćemo mi, to je pola Srbije zagađeno samo sa tim jednim rudnikom, a sprema se, što ti kažeš, preko 50 mesta. Koliko ti para meni treba da daš, šta, treba sklonim celu porodicu, decu da obezbedim, mislim, razumeš, ne postoji suma kojom bi mogo da me kupiš da to pristanem i da ja to reklamiram, jer zaista iskreno verujem da je to greh, da je to jedan ozbiljan greh. Znači, mislim da je bolje pobiti 1000 ljudi ovako prirodnim putem, da kažem, metkom, nego na ovaj način, i na ovaj način će milioni da umiru. Znači, to je baš genocid, ovo je baš se sprema jedan, jer to će biti i herbicid, i urbicid, znači i genocid, znači ubijaće se i biljke i životinski svet, pobiće na gradove, pobiće na naseljena mesta, znači će biti ono, to je baš klasičan genocid. To može da se poredi, čak će i dejstvo naših prijatelja Milosrdnog anđela, koji su nas počastili 99. godine kada smo dobili najveći posle toga procena dečije leukemije u svetu, i tolike probleme od 99. godine do danas i povećanje tumora drastično, čak će to što je katastrofalno, znači
i dan danas patimo zbog toga, biti dečija igra onome što u odnosu na ono što nas čeka. Jeste možda plata stoji nešto hiljada u Boru, ali zato je sad trenutno, znači ljudski vek je drastično smanjen, više od 40% ljudi je, imaju tumore, što su zvanične, to je zvanična statistika. Znači oni on izmišlja to, vidite, imate zavod statistiku, pogledajte. Znači, to je strašno. Ako je to samo, znači, Boru, šta će biti ovde, da kažeš da nemaš većih gradova, da ajde kažeš malo se profiltrira dok dođe to do Beograda, Požarevca i tako dalje. A šta ćemo s ovim? 50-60 km vodenih tokova do Beograda, pa to je ništa. Šta je 360.000 tona koncentrovane sumporne kiseline izliti u Drinu? Ja čak imam informacije da i naši komšije preko Drine su sad ove zabrinuti i očekuju reakciju Srbije, očekuju da će se narod protiviti svemu tome i da će opstajati u tome da se to ne desi, jer on, Drina će biti i Republika Srpska će biti zagađena, sve ono što znači preko Drine nema tu šta, znači Semberija koja je najplodnija zemlja, ona će biti zagađena. Znači to su strašne stvari, pazi, što kaže neko, ne znam, tona oraha je skuplja od tone litiju. Mislim, pazi, ne, ja ne mogu, ošte nemam reći da taj tu količinu besmisla i tu količinu idiotizma onoga što se ovde radi, da objasnim. Samo jedan primer, evo ti si spomenuo, video si iz aviona. Mi sad uložemo 17 milijardi u Expo. 9 milijardi koštale su olimpijski grupa Rizu. Pazi, cijela planeta ih gleda, 9 milijardi. Mi uložemo 17 milijardi u Expo koji će videti možda uvar glave milion dva ljudi. Očekuje se kao 3 miliona da će biti gosti, ali to mač gore. Da mi uložimo 17 milijardi u poljoprivredu i turizam, pa mi bi se ubilo pare. Za 5 ili 10 godina bi bukvalno bilo ono što priča Vučić, ne znam, ne bi znali šta bi sparao. To je poenta priče. Sam si rekao, Srbija koja ima ogroman turistički potencijal, mi ne znamo da ga iskoristimo, ne uložemo u turizam. Borsko jezero danas je mrtvo, bilo je jedno od najlepših jezera i odmarališta u Srbiji. To je danas mrtvo. Znači, ljudi, dajte se u pamet, bre, ovo stvarno nema smisla, pobiće nas. Mislim, to više to nije stvar. Da li će imati platu, šta ti vredi plata, ti bude 50.000 ako imaš tumor i treba se lečiš i umireš, i mjesto da živiš 70, 80, 90 godina, nebitno umireš sa 40 ili 50 najviše, kad ti deca umiru. To je strašno, ja stvarno ne znam, ne znam ko može da pristane mirne duši da kaže, baš mi briga, osim oni koji mogu negde daleko da sklone svoje djece, ali opet se vraćamo na ono, znači, niko ne može na svoju sreću, na tuđu nesreći, to ima onaj ko sudi, ko to presudi na kraju, to se nikad ne završi dobro. Brate Nenade, lepo smo se ispričali danas, sve lepše od lepše. Teme zlatno tele, ciganka na čelu Amerike i crkavanje od otrova, ali znaš šta, ajde, ja bih hteo da kolegama sa televizije Pink, je li tako, pošto se naša najpoznatija, mogu da kažem, jel mogu da kažem čak najpoznatija ova ženska osoba u Srbiji trenutno, to je gospođa Jeremić Jovana, koja je to i vojnik i carica. Ja imam jedan predlog kako da izgleda njen sledeći performans. Šta bi ja predložio? Jel me slušaš? Slušam te vrlo pažljivo. E, ja bi predložio, prvo, jel znaš ti, ja mislim da ti znaš, ali ajde da objasnim šta je mleko, kako se zvala ona ikona, mleko Mleko pitateljica, Bogorodice. Mleko pitateljica. Znači, to je, ja, jel tako, ja mislim da je to jedini prikaz u umetnosti hrišćanskoj da se vidi znači majka Božija, Bogorodica koji doji Hrista, jel tako? I gde bešo, jel na Hilandaru negde ta freska? Ne, evo sad pokušavam se, ima još jedna, ima još jedna. Ja sam je čak imao u kući, nekom je dono, mislim da je sa Hilandara. I onda sam ja smislio, pazite, oni su visoki profesionalci u Pinku, imaju tolike te studije, da napravo je ovako da se ona obuče kao da bude majka Božija Marija, razumeš? I da se onda prikaže ona kao da se ona porađa i tu da stave, znaš šta, ovo ovce, ovo sve šta treba, razumeš? Da naprave taj dekor kao u Novom Zafetu, kako se
porađala Marija, razumeš? I onda ona da u jednom momentu uzme Hrista i što bi dobro bilo, znaš, da izbaci sisu i da ga malo zadoji, razumeš? Kao na ne, ovo ne, ono. Ne Hrista, nego Željka Mitrovića da rodi. Pa veliki je, ali moglo bi, tačno i moglo bi Željko Mitrović, ali Željko Mitrović, ovaj, znači on bi bio, znači, Boži sin. Da, da, vidiš, odmah si se setio da dopuniš. I to bi bilo, pazi, to tačno ide malo iz manjeg na većeg. Znači, krenula je sa Vojvodom Mišićem, pa onda, znači, sa Vojvodom, pa je prešla na caricu i šta će sad, ko je sledeći? Pa nisam pravo, samo pravo. Majka Božija, nema šta samo drugo. Samo porodite veće od carice, tu se slažemo, tako je. Ali da, vidi, da. Ja mislim da prvo nisam siguran da oni mogu da smisle tako kompleksnu priču, a drugo, to bi stvarno bilo veliko skrnavljenje, mora se priznati da bi to bilo onako baš negde, pa mislim da nije oni će pretimiti u doradu. Ali vidi, kad si već rekao skrnavljanje, ajde, pita me, reci to pa da ti pitam nešto. Pa ne znam, ali što je to veće skrnavljanje od onog Vojvode Mišića, pazi. To je isto skrnavljanje, koliko je god Vojvoda Mišić iskrnavljen onim ovaj strašnim spotom, to je isti nivo koliko bi bio skrnavljena ovde majka Božja, nije nešto više. Ona u svojoj neznatnosti misli da, pošto je ona odakle iz Ljiga, Uba, Ljiga isto, pošto je tu blizu kuća, Struganik je tu blizu, i ona misli verovatno da ima na to pravo, s obzirom da su valjda zemljaci ili komšije, kako li ona sebe već vidi. Znaš, ali to ne znam, znaš, to sa Bogorodicom, to je zanimljivo, ali kako da ti kažem, ipak bi to bilo. Ali reci mi, šta ti misliš, daj mi komentar, ovo vidiš kako sad jednostavno, beše Porfir rekao da nas je Bog blagoslovio litijom. Ne, znaš šta, to je, mislim da to nije tačno, znaš, to je Ovelja Abramović, koji je blago lud, u intervju koji je imao na onom kanalu Nena Toronto, rekao da je Porfirije rekao da se Bog blagoslovio s litijom, ali mislim da je on sklon tim izmišljanjima. Onda i eto, tvoj prijatelj Brka je u tabloidu objavio isto, što ja ne verujem da je tačno, da Vučić je vlasnik akcija Rio Tinta. Ali pazi, nije to nemoguće. Jer gledaj, sad se, opet da ti kažem za taj Rio Tinto, sad se pita čiji je taj Rio Tinto. Rio Tinto zvanično se priča da je australijski, a verovatno jeste, znači da je nekad registrovano u Australiji, tamo je registrovan kao kompanija, računa se kao australijska kompanija, međutim njima je centar u Londonu. I s druge strane, ti lično, ako imaš para, ti lično možeš sada da odeš na berzu i da kupiš akcije Rio Tinta za 1000 evra, 2000 evra, 500, koliko imaš. I ti si tu već postao blagi akcionar i ti si neki mali vlasnik. I tu su sad, koliko sam ja našao, Kinezi 23% tog Rio Tinta uzeli. E sad gledaj, u svoje vreme, ja sam se ložio na to, imao sam neku lovu, desilo mi se da sam nešto preprodavao, muljo i zaradim 30.000 evra, pazi, što je meni jedno od najvećih zarada u životu. I onda mi, kako bi ti rekao, te pare mi nisu bile, kako bi ti rekao, sad ono, razmišljaš liberalno-kapitalistički, kako te pare da uložiš negde. Ja se odlučim da uložim u akcije, zamisli. A pošto nisam imao pojma o akcijama, odem ja na internet da to gledam. I onda sam uzeo, prvo da ti kažem, 10.000, na tri sam akcije stavio, nije ni važno, 10.000 na neku banku, 10.000 na fabriku guma Dunlop i 10.000 na Channel 10, na televiziju neku. I na kraju sam bio na nuli, znaš, jer sam puko, u stvari puko sam na ovu fabriku guma, a ovi drugi su mi išli i na kraju sam bio na nuli. Ali kažem ti, kad ti sada čitaš, sada da bi se upoznao s tim, pošto nemaš pojma, ti onda čitaš kako se to kupuju te akcije. I onda imaš sigurne akcije, oni se zovu blue nešto, kao, to je na primjer da uzmeš akciju Coca-Cola ili uzmeš akcije McDonald'sa. To neće, ne znam, spektakularno da poraste, ali da padne neće. Znači, tu imaš neku 2, 3, 4%. E sada, ako hoćeš da ideš na rizik, najviše mogu da rastu akcije rudarskih kompanija ako im se otvori novi rudnik.
I sada, znači, ti snimaš, na primjer, da će neki tamo rudnik, trebalo bi da se guze se da otvore neki rudnik zlata kompanija, na primjer, ne znam, tamo BHP. I onda, ako imaš neku dojavu, ti uvatiš i kupiš njihove akcije koje su $100, na primjer, akcija. I oni, ako otvore taj rudnik zlata, njima akcija odmah skaču na 150, pazi, skoro za 50%. To tako radi. I ja sam siguran, pazi, sad ovaj Rio Tinto je u situaciji da trebalo bi da uzme ovaj posao, ali guzi je moguće da u Srbiji se nađe neko da se pobuni. Moguće, ali nije sigurno. I u momentu, paz, i u momentu kad bude 100% siguran da oni kreću da kopaju, akcije tog Rio Tinta garantovano skaču. E sad po meni, ovo što je napisao Brka, da je sada vlasnik Vučić Rio Tinta, naravno to on je uprošćeno, ali vrlo je moguće da je on od velikih para koje je do sada zaradio, sad uložio jedan deo u Rio Tinto, jer će to da poraste ako rudnik počne da se kopa. Tako da tako neke stvari koje se objave, znaš, nekad mogu da budu istina, a nekad mogu da budu i prevara, ali eto, ovo što se tiče da je Vučić vlasnik deo Rio Tinta, meni dođe da ozbiljno verujem u to. A što se tiče crkve, tu je zanimljivo, u stvari tu je veliko pitanje, ti se time, ako ćemo tačno, mnogo i ne baviš, ali ja se bavim, pa onda pratim šta crkva radi i mora se priznati da je veliki, veliki broj ljudi, isto kao to smo imali slučaj kad su ovi pederi teli da prave ovde peder bal, da smo se onda mi svi pitali, stani, a zašto crkva ćuti? Ako se sećaš, crkva se nije javljala, a mi smo svi tu penili da nam ne trebaju pederi da prave evro peder bal, ali crkva je ćutala. I sad opet imamo istu situaciju, ovde ti je narod uzbuđen, dolazi jedno ozbiljno pitanje ovde života i smrti, a crkva se ne javlja, pazi, ne javlja se. I onda se iznenađujuće javio jedan, to je Fotije, sad ja ne znam gde je, ja mislim da je on u Bosni negde, vladika, je li u Bosni, je li tako? Jeste, da. E, i Fotije je čak vrlo blago, ali ipak je rekao da mi ne trebamo da žrtvujemo svoju prirodu i svoju zemlju zarad para. To je on ovako jednostavno rekao da tako, ali Fotija do sada niko nije podržao, nije ga niko ni klepio što je ovo rekao, pravo da ti kažem, ali ovaj Porfirije mudro ćuti, bio je u američkoj ambasadi, jel tako, na danu nezavisnosti, da ispoštuje predsjednika kolonije, ali ja teško očekujem da crkva, jesi ti video one tragične slike čoveče sa podvodnom kamerom iz potopljene Valjevske Gračanice? I kada crkva nije htela, a mogla je, da zaustavi potopljavanje Valjevske Gračanice zbog para. Zbog para je ona potopljena. I sad Fotije nama priča, mi ne trebamo zbog para da kopamo litijum, mi zbog para nismo trebali ni Valjevsku Gračanicu da potopimo, a crkva je to dozvolila. I ako ide po toj logici, ako su oni dozvolili da se Valjevska Gračanica potopi, ako su oni dozvolili, ako su na crkvenom imanju napravljene mini hidrocentrale u Čačanskom kraju, znači šuma i potoci koji su pripadali crkvi, crkva je za lovu dala tu da se potok stavi u cev. Zašto sad ti misliš da će, meni je sasvim logično da crkva, ali pazi, pošto je velika blamaža da se ovo što ti kažeš ipak onaj koji stane na stranu litijuma, da smo meni neki ljudi, mi bi trebali to da zapisujemo. I trebali bi da zapisujemo ove profesore i doktore, svi koji hvale taj litijum, i da ih stavimo na neki spisak. Da postoje, da se zna da su tu. Svi oni kao što su ova tvoja doktorka ili ovi drugi koji su zarad toga da im dete ode u inostranstvo i da završe školu, da su rekli da treba da se kopa litijum, treba da se zapišu negde. I treba da postoji neki fajl gde su, ako mene pitaš. Pa dobro, ja ti opet kažem, zapise oni su oni tamo gde treba i onaj ko bude na kraju sudio svima, sudit će i njima. Neće to dobro proći, ali ajde se kladimo ti i ja.
Ajde vidimo, šta ti misliš, da li će crkva da se izjasni za ili protiv kopanja litijuma? Pazi, po meni, ako mene pitaš, crkva uopšte neće da se izjasni, na kvarno, kao prošli put, kvarno, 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 a jednog momenta će da se izjasne za ili protiv kada bude sve odlučeno. Znaš, onda će oni hrabro da odu na onu stranu koja je pobedila. Jer, znaš šta, meni ostaje ono čuveno kad je jedan ovaj ciganin naš, znači kolega buduće američke predsjednice, on je bio kandidat na nekim izborima, kao kandidat, bazi, ona ciganska partija. I bio intervju, jedan pravi intervju s njim, i oni su ga pitali da li će da pravi koaliciju, kaže, posle izbora, kaže, kako da ne? Pa kaže, a pitaj ga s kime? Pa kaže, sa onim koji pobedi. I tu ti je isto i crkva takva, koji cigani. Znači, oni prave koaliciju ne sa onim koji je u pravu i s kojim je Bog, nego prave onim koaliciju koji je pobedio i koji ima kasicu prasicu koja zvecka. Znači, kod ovih je kasica prasica koja zvecka, a Porfirije i njegova ekipa, to je najlepši zvuk koji oni slušaju. I za time idu kao hipnotisani. Dobro, ali imao si situaciju, sam si spomenuo ovu gej paradu što je bila, da je na kraju crkva ipak se izjasnila protiv. Imao si pa nekako na silu, ako ćemo dalje. Tačno, što kažu, znaš kako kažu Englezi, too little too late. I ono što si, oni su trebali to da kažu, da su oni na vreme rekli, pazi, da su oni rekli mjesec dana pre toga i da su čvrsto stali, ti pederi ne bi ni došli, niti bi onaj šiptar golo dupe pokazivao pred crkvom Svetog Marka. I ta gej parada ne bi prošla, i pazi, ti saberi i oduzme, sa se ne vraćamo u tu gej paradu. Cela Evropa, misli, ja sam tad gledao, BBC, nemačke novine i tako dalje, imali su izveštaj održana evropska gej parada u Beogradu. I to ti je rezultat, to je ono što ostaje. E to se ne bi desilo, to se ne bi desilo da je Porfirije na vreme smeo da reaguje, nego je reagao kad je već sve prošlo. I samo jedna informacija za kraj koju sam dobio iz Valjevskog kraja, kad si spomenuo Gračanicu i tu akumulaciju koja je napravljena, pričalo se da to obezbeđuje vodu za Valjevski kraj, što nema potrebe, Valjevo ima i najčistiju reku u Evropi, puno čiste vode u okolini. Ali treba će za preradu rude, je li tako? Tako je, vidiš kako znaš. Pa nisam znao, nego evo sad me ti navede na to. Informacija koja je došla da zapravo je cijela priča da si pravila upravo zato što im treba za preradu rude u ovoj okolini. Tako da sve to vezano je, sad šta ti kažem, bio sam u posljednjim danima kad je Gračanica potapana, bili smo tamo redovno, znam kako je to sve izgledalo, nije bilo ni malo prijatno, ali eto, vidiš, to je znači bilo pre 10 godina skoro, tako da taj plan mnogo duže traje, mnogo duže se to sve odigrava. Mi smo upozoravali još pre 2 godine da nije stavljena tačka na litijum, jer se radilo tamo, rade se te prilazni putevi, rade se ta infrastruktura, znači to definitivno nije stalo. E sad samo videti odlučnost naroda da zaustavi to na neki način ili već kako, šta će se desiti. Hajde da molimo Boga da i crkva reaguje, jednostavno da ti ne budeš u pravu u predviđenjima. Ja se iskreno nadam da će oni morati pre ili kasnije, jer ipak većinski narod, u svim statistikama, narod je većinski protiv kopanja litijuma. Tako da, što ti kažeš, oni vole pare, sad ako... Vidjet ćemo. U svakom slučaju, čeka nas toplo leto, još toplija zima, a najvrelija će biti 2025.